grupa, muška pevačka grupa i pesnik Bošnjaković. Pevaće pesme Tri devojke, Oj Dunave ladni i trio će pevati pesmu Danijela. Izvolite. Dobroveče, dragi gledaoci. Moram nešto reći o kulturnjačkom društvu. Mi smo otprilike svi zajednički 19 godina pevamo. Pre 13 godina ja sam osnovala kulturnjačko društvo Srpski jelek. Ja mislim, ko je čuo za nas da smo proslavili Čačak, Srbiju, sa našim izvornim pevanjem, sa našom srpskom trpezom, sa narodnom nošnjom. Imamo ljude koji pišu pesme, ima solista, harmonikaša ovde. Stvarno jedno uspešno društvo da se ponosi grad sa nama i mi gde god odemo. Nismo nigde se vratili sa takmičenja, strogo večeras nije takmičenje, gde nismo osvojili neko mesto. Ja mislim, dovoljno sam rekla, izdali smo knjige, izdali smo kuvare koji srpski jelek radi izuzetno dobro. Stvarno sam ponosna na moje članove, ponosna sam na sebe što sam ovoliko uspela i nadam se da neću stati na ovom. Sad ću pokušati da primim mladi kada pevača, devojčica, dečaka koji ima dosta čačka da podmladimo našu grupu. Hvala vam puno. Tri devojke zbor zborile na ovo.
Ooh.
Sa tobom,